Sad ćete da vidite kako izgleda intervju kad ne komunicira kolega sa kolegom. Slavene, dobar dan i dobro nam došao. Ti si valjda pristojan čovek, ja te kao takvog poznajem, tako da evo. Da, ej, da ti... A, Boško, i ti si tu. Vrlo je tu, vrlo je tu. E, pa sad ću i ja. Čekaj, čekaj ti kažem, jedva istera smo ove. Ja sam se pitao već da li će ikada da izađu. Oni kaže da ostanu tu, da sačekaju tebe. Kažem, ne, ipak sad dolazi jedan posebno. Cijelina za sebe. Da, tako je. Gledaj, imam utisak, tako, a pričajući sa nekim članovima ansambla pozorište na Terazijama, ali ja ću to da kažem u svoje lično ime, da jedan od onih koji nose najveći deo onoga što se tamo igra si ti, i to s pravom. Ja ne mogu sada da kažem da se ne radujem i tome što je Aleksandar Vučković došao na scenu na Terazijama, ali kada je glumački zanat, a potom i talenat za pevanje u pitanju, mislim da je to najbolja kombinacija kod vas dvoje. Nemo da nam igraš to, ozbiljno mislim. Ne, hvala. Pa ti znaš da ti to kažu i drugi. Ali, jel kažeš da pored svih tih tematika, pored sve muzike, ste potrebni kao vrsni glumci upravo na tim daskama? Znaš šta, ja sam stvarno sad ponosan nekako što sam deo toga ansambla tamo i mislim da radimo dosta nekih zanimljivih stvari. Jedna od tih stvari se dešava večeras, je dakle prva premijera, sutra je druga premijera, pošto imamo dve ravnopravne podele, jeste Veče mjuzikla na Terazijama, koja je svojevrsna revija, odnosno, ne ova da, ovo koju si fantastično odradio, genijalan si bio, nego mali prosto omaž nekakvoj istoriji pozorišta na Terazijama, svemu tome šta se dešavalo i na kojim scenama. Klinci je u naše vreme the best of. Tako je. I sad je to nekako sažeto i napravili smo od toga onako jedan zanimljiv scenski događaj. Znači, dobar koncept. Onoga šta je dobro i šta ljudi vole. Znaš šta će najviše da vas raduje? Ok, ceo ansambl pozorišta na Terazijama, balet, hor, orkestar, svi su tu. Mislim da stvarno to Rade Marjanović, koji je sada direktor, je rekao da je to jedna od najmnogoljudnijih predstava koja će se desiti na sceni pozorišta na Terazijama, ali... Ono što će vas sigurno najviše uzeti. Što je vaš omiljeni gost konačno dobio ulogu. A vaš omiljeni gost je zapravo jedno krznato stvorenje koje se zove Ljubica. Nije. Tako da, pored celog ansambla i svih drugih, i Ljubica će imati svoj prvi... Kako si ubacio Ljubicu? Nisam ja ubacio, reditelj je ubacio. Evo, ma pusti, šalim se. Čim se Ljubica preporučila, osim velikom ljubavi vlasnika? Ljubica već ima ozbiljno dugogodišnje pozorišno iskustvo, tako da nekako je to već bilo... Ljubica je Slavenov pas. Pas. Tako je, tako je. Ali da vam kažem, Ljubica je ovde na par provela vremena u pozorištu, čini mi se koliko i Boško zasebno, tako da to vam, to je već ozbiljan stavio. Čekaj, si ti tu povukla neku paralelu da treba i mene da se sete. Ne, ja s Ne, ja sam službeno, a ti izvoli. Darren Mihajlović je ovde u pitanju. Jeste, on je režirao pet. On zna sa tom muzikom, čak i u svojim predstavama. Sude stavio tačno tamo gdje je trebao da bere prave numere. Kako ste se složili oko toga šta treba da bude reprezent onog najboljeg, a sa pozorište na Terazijama? Pa sad, to je naravno kombinacija i toga i licenciranih mjuzikala i onoga što nam je dozvoljeno, na koji način se to upakuje, kako da se prisetimo svih tih pravih nekih stvari koje verovatno neka malo starija publika se puno jasnije seća nego što mi to imamo sad. Lepo je da si sklonio pogled. Lepo je da si sklonio pogled da gledajući samo u mene. Ovako, za reditelja na Terazijama je stvarno bitno da ume da radi sa ljudima. To je drugačije iskustvo od onoga što se stiče u dramskom pozorištu, jer ti imaš 100 ljudi na sceni. Tako da pokušaj da koordinišaš, uklopiš sve sektore i da na kraju to funkcioniše je onako zahtevan zadatak, ali Darijan ima iskustva sa tim i sad je onako u vrlo kratkom roku nam pomogao da se to Moram te pitam, samo da završimo, neću te pitam zašto Boško gde nije našao svoje mesto u tome, nego šta tačno, gde je Ljubica u sistemu? A pa Ljubica je prosto moj pratilac. U suštini mi ovde imamo dva voditeljska para, od kojih sam, jedan smo Dragan Vujić Vujke, ja, drugi su Vladan Savić i Arsenije Tubić. I onda na neki način se igramo i sa tom dekonstrukcijom pozorišta, sa procesom proba i na neki način je ovo kao
kao neka generalna proba. Da ti kažem, ako bude na tragu... U kojoj uleće ljubica, u kojoj se dešavaju sve te stvari koje inače se dešavaju u pozorištu, a koje možda negde publici nisu očigledne. Tako da ljubica je uvek negde tu iza scene. Jasno. Ali ovog puta će to da bude i negde. Da, ako ta dekonstrukcija bude na tragu ove pozorišne predstave, meni najbolje na maloj sceni Narodnog pozorišta, zove se Iluzija E, Nebojše Zavišića, onda će to biti fantastično. Ali dobro, da ne poredimo, u svakom slučaju znam da ste dobri. Kada si to rekao, sad verovatno si oni koji su imali prilike da idu, oni znači, kaže, dobro, znači ako nisam gledao Cigani leto ne može, ako nisam gledao Zonu bići i toga, ako nisam gledao producenta, ne, je stvarno tako? Znači, iz najboljih po numera. Da, možeš da dobiješ uzorak većine repertoarskih predstava koje su trenutno u pozorištu na Terazijama. Tako da, možda dođeš vamo na predstavu i onda kažeš, vidi, ovo je zanimljivo, pa ako nisi gledao, odeš fantastično. I pogledaš. Ali i da nećeš da pogledaš, možeš da se hvališ, ja sam gledao sve. Najbolje mi je bilo baš taj deo koji sam gledao. Da, to je to. Ej, pričamo se, to izgleda i tebi protekla sezona bila baš kako treba. Što se mene tiče, eto, upravo ta Ubice mog oca. I upravo ta uloga koju si ti igrao sa divnom Inom Softić. Nekako ste se tu našli. Ali priča o jednom kockaru, o nerazumevanju njegove pozicije, o načinu da se promakne kroz društvene šake i da se pronađe put i da se naprave razna zla u ovom sistemu koji nas okružuje, u smislu da se reklamira, da je javno, da nas privlači, da nas začikava. Ta uloga je bila i o tome. Da, pa dobro, mnoge stvari su kod nas tako nekako suludo raspoređenje, u smislu, ne znam sad ako pričamo o svemu tome, onda na kraju krajeva i te alkohol koji kao svi koristimo je u suštini najštetnija droga na svetu, mislim. Ali je kao nekako ipak dozvoljeno, pošto je društveno prihvaćeno, pa tako nekako i tradicija je. Nije društveno prihvaćeno, nego postoji nešto što se zove putevi novca ili ti BDP. Pa da, i tako nešto se dešava i sa kockom, jel? Da. I onda određeni ljudi, određeni karakteri imaju i sklonosti i nekakve ambicije i želje koje žele da ispune kroz tu vrstu igre. I mogu da se dese najrazličitije peripetije u životu i to smo negdje pokušali da prikažemo sa tom sebi. Ali ovo ti baš ti legla ova uloga. Misliš da sam to kao... Ne mislim, ali znaš, kad kažeš ovde glumcima legla ti ta uloga, često se pomisli da nešto naprave, nešto što niko nije očekivao ili bilo, ali ne, ovdje je bilo potpuno prirodno i nego ko sam ti verovao. Da možeš da dođeš u ti situaciju što ti ne bi žela. Da, pa negde se trudimo mi, da, to ono kao gluma bez glume, valjda, to je to, mislim, da se stvari... Da stvari nisu tako očigledne. Mislim, niko od nas u životu isto ne telefonira sve svoje ambicije, želje. Sad ja kod nešto imam protiv tebe, neću sigurno te gledam ovako. Nego kao ću pokušati da sakrijem što više mogu. I tako prosto bi trebalo da funkcioniš u stvari na ekranu, iako to kod nas iz hiljadu razloga vrlo često nije slučaj. Dobro, sad već ako uzimamo i ulazimo u analizu problema, otići ćemo daleko, ali ajde da ovo bude razlika kako se nešto radi dobro ili loše, pa i u tom smislu, ali super je što ste skrenuli pažnju i na to, jer i to nije nešto što se dešava samo drugima. Dakle, banka, pekara, kladionica i super si to odradio i lepo, znaš kako me kauče, kaže hvala. A da ne budemo, jer ponekad mi uđemo u te diktate i po te priče i budemo, ono, smo si uživao radeći tu ulogu, pošto je veliki projekat, velika franšiza i Ubice mog oca. I nekako dosta dugo sam čekao da se pojavimo da je Nataša Drakulić u šestoj sezoni, nekako smo se setili sad svi tu jedni drugih. Pa ne, želeo sam, bilo mi je stvarno zabavno. Sad to su ljudi koje ja već negde znam, ovo je industrija isto u kojoj se mi više manje poznajemo, tako da smo se osjećali svi prijatelji. Sad ti mi otkrio, sad moram da te začikavaš u ovom razgovoru i moram da nastavim kao nekako smo se setili. Jer znaš što, ti si fenomenalan glumac u fantastičnim godinama, ima napisanih tekstova. Kako onda to ide? Nekako smo se setili. Pa valjda tako, ja ne znam kako ide. Tu sad verovatno to je neko pitanje za producente ili ko već razmišlja o svemu. Znaš kako mi zamišljamo? Ukoliko razmišlja, nadam se da razmišlja.
Tu postoji hiljadu nekih faktora koja je u kom trenutku odgovarajući, iz kojih razloga, sad malo je to i marketing, malo sa druge strane nešto kakav habitu zauzimaš, da li si tu sličan toj ulozi, da li želimo da idemo iz kontre pa da stavimo nekoga ko uopšte ne podsjeća na to i tako. Ne, nego te pitam po tome zato što mi zamišljamo da to znamo negde. U nekom drugom svetu postoje neki agenti, postoje neki kastinzi, postoje neke agencije. Prosto ovo je sad bilo pitanje što te nema više, ali očigledno i ti nemaš odgovor. Kod više kad igra u dve najpopularnije. Misliš, da je Južni vetar, da. I Južni vetar i Ubice mogoce. I prosto malo u nekom trenutku. Pusti me da budem pristrasna. Kako si obuče, znaš koja je. Ja našto, ja mislim da ide to sad u nekim naletima, ovako onako. Sa druge strane postoji ta neka pretpostavka da ja non stop radim kao nenormalan, pa možda isto i to je neki utisak koji se odaje, pa možda u tom nekom raskoraku se i preskočim na tim nekim spiskovima. Ali da, kod nas je sistem malo drugačiji, mi smo manja industrija, kod nas nema agenata, mislim postoje neke agencije, dešavaju se kastinzi, ali se oni ne dešavaju uvek i ne dešavaju se za, na primjer, te glavne uloge, to je uglavnom već negde podeljeno, ne kažem da je uvek taj slučaj, ali vrlo često je tako. Ali to nam je što nam je, pa sad bivamo od toga. Boško je sad nekako pomenuo i prođe nam ispod radara, stvarno je važno, mada to sa saobraćajem u prikazivanju na jednom i na drugom kanalu je malo nezgodno, Ubice mog oca i Južni vetar na granici. To je sad nekako... Pa kao Južni vetar su ima jednu scenu, pa nisu mogli baš da me preskoče. Pa to je kao ovo, kad mi dođemo pozdraviti, se odgledamo to i kažemo, gledao sam tu predstavu. The best of, the best of. Ali ono što jeste... Tačno, jesu ti, kako si rekao, Hrvati, radiš i dalje to? Stranci u noći, da. Stranci u noći. Radim i dalje to, to jest ostalo nam je 7 dana koje ćemo da snimimo negde tamo krajem avgusta. Do tad bi trebalo da smršam i da ne pocrnim. Pa ćemo sad... Da smršaš i ne pocrniš sad u ovom terminu. Do avgusta, da, to je na primjer jedno očekivanje. Taj Marfi je baš ovaj... Da. Tako da imamo još 7 tih dana i onda smo zapakovali film i eto, jedva čekamo. Među vremenu sad je u montaži nastavak pored mene, pored nas, to je kod Steve sada tamo se dešava. I to isto jedva čekam da vidim. Dobro, i veruj mi, i neki ljudi koji jesu tvoja verna publika čekaju da vide. Ima se utisak, i to smo pričali prvi put kad si došao kod nas, da ta neka prva dva filma, to je bilo nešto huge. Da. I da dešavala se onako na nivou Evrope. Onda nekako si napravio tu neku pauzicu i napravio neku pozorišnu karijeru i sada ponovo se vraćaš filmu. Nadam se da će biti na tom tragu kao i ona... Ko je? Staklo. Jesmo rekli sve? Ne, nismo ga pitali kako živi. Stiče se utisak pa i zbog toga što jesi neki Instagram influencer, ne znam da li je to uopšte... Verovatno jeste, da. U tvom domenu je to sa pravim ambicijama i dobrim temama lifestyle-a. Stalno putuješ, nisi tu, vežbaš. Sam dugo putovao, doduše sad ćemo, pozorište će da me malo izvuče, idemo na gostovanje u Tivat sa Flash Dance-om, idemo na gostovanje u Opatiju, tako da će to da bude početak te neke letnje sezone, a onda se nadam da ću stvarno negde malo da odem. Pošto sam sad bio zauzet kontinuirano. Da odiš malo, da smršaš i ne pocrniš. Tako je, i isto, paralelno sa ovim, posle počinjemo da radimo pozorište na Terazijama Žene na ivici nervnog sloma, Almodovara. Almodovar, ludi. Tako da to treba da izađe tamo negde sljedeće sezone i isto krenuli smo u jednu privatnu produkciju, Maja Šuša i ja ćemo da radimo jedan tekst koji treba da izađe na Belefu. Tako da su trenutno sve te neke trojne probe. Da ti kažem, tako mi da je na Belefu, što znači da mora da se drži neki kvalitet, ako, mislim, preporučljivo je. Ko obavezuješ. Pa jeste, pa što da ne, zato što i jeste taj prilazak ljudima sa idejom da dolaziš sa svojom predstavom među ljude, nešto što je dobra stvar. I što je dobar način za razgovor sa nekim i sa nekim ko nije samo, iako i to poštujem i treba da postoji, samo ideja za provod, jedna pesma i dignemo ruke i to treba. I meni je krivo što više to ne ispoštujem te procese kao pre, ali i ovo jeste privilegija ljudi da im glumci dođu u grad i da sa njima razgovaraju o različitim temama. Veče mi uzdikla večeras. Večer muzikla večeras, dođite, dragi prijatelji, dođite i vi,
Pa eto, uživat ćemo zajedno. Ja, šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem da večeras idem u atelje, obraćanje naciji, a sutra dolazim kod vas, jer danas i sutra. Sutra nisam ja, ali nema veze. Dobro, ja ću... Kao da si tu. Dogovoren. Kao da me nema, kao da si tu. Hvala ti puno što si bio gost na današnje emisije. Idemo na kratke reklame, a onda mi danas nastavljaju ovde da privode kraju ovaj petak kao dan. I ovu nedelju. I ovu nedelju. Hvala što ste bili sa nama. Hvala što ste bili sa nama. Jesi se odljutila? Ali kao?